Aleksandar Antović, specijalist na interne medicine. Ovoga jutra naš gost, doktore, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas naša. Doktore, evo, mi smo negdje na početku, ako se ne varam, družili smo se za vreme ovog vanrednog stanja, to jest od pandemije, početka pandemije koronavirusa. U više faza smo govorili šta je moguće, kako lečiti sam virus. Govorili smo možda više nego ikada detaljno o lečenju matičnim ćelijama. Znamo da to postoji dugo, ali imamo utisak i dalje da možda nismo dovoljno informisani, da dovoljno zapravo uopšte znamo o toj proceduri i o važnosti samih matičnih ćelija. Šta se dešava u međuvremenu? Dakle, od posljednjeg puta kada smo se vidjeli, primjenjivane su matične ćelije u lečenju koronavirusa. Kako se to pokazalo i gdje se to zapravo dešavalo? Pa evo, počelo je sve u Kini, to smo pričali prošli put, jer smo imali samo te informacije. Krenuli su od one jedne žene, pa su proširili studiju na nekih 14 pacijenata. Svi su bili dobro, svi su preživjeli. Od tada, to se, Boga mi, baš proširilo po svetu, trenutno se sprovodi nekih 45 kliničkih studija sa matičnim ćelijama iz pupčanika. Pokušava se lečenje koronavirusa. Kod nas je, evo, popustilo na svu sreću, međutim u mnogim zemljama u svetu ta epidemija i tekako traje. Amerika je možda najzahvaćenija i trenutno u Americi, u Sjedinjenim Američkim Državama, ima najviše studija sa matičnim ćelijama, to jest lečenja korone matičnim ćelijama. Šta se pokazalo kao dobra stvar, to sada možemo sa sigurnošću da kažemo, da davanje matičnih ćelija kod pacijenata sa koronavirusom ne izaziva nikakva neželjena dejstva. Znači, ta terapija je u potpunosti sigurna. I to je jedna velika prednost u odnosu na sve ostale terapije. Jer je bio pokušaj, dakle nije se znao tačan lek, to se uslovno rečeno eksperimentisalo u datom trenutku jer je i nepoznat virus sam po sebi i onda smo došli do tog klorokina koji je zapravo postao univerzalan, koji se pokazao negde više, negde manje. Mada, nažalost, izašla je objavljenje New England Journal of Medicine, koji je možda i najreprezentativniji časopis u svetu kada je medicina u pitanju, da jedna velika studija koja je rađena upravo sa klorokinom, da klorokin nije pokazao svoju uspešnost. I šta je još dodatno sa klorokinom problem? Ima dosta neželjenih dejstava klorokin kao lek. Ako se ne varam, i kod nas koristio se hlorokin, razni antibiotici, je li tako? Ne samo kod nas. Korišćen je hlorokin u celom svetu, jer su ti neki prvi podaci govorili da je sa hlorokinom lečenje veoma uspešno. Ta studija, činjenica jeste jedna studija, ali je bila kontrolisana, znači bila je sa placebo kontrolisana, znači imali smo pacijenti koji nisu dobijali hlorokin i oni koji su dobijali. Videlo se da hlorokin ne pravi razliku. Možda će neka druga studija sa drugačijim pacijentima pokazati drugačije, ali to je ono što za sada imamo. Aha, pomenuli ste da, kao i svaki lek, i on ima neka neželjena dejstva. Da li se definisalo, koje su to neželjena dejstva? Neželjena dejstva klorokina su veoma poznata, jer to nije novi lek. On se upotrebljava nekih, ja mislim, 30-40 godina, pre svega je ostao za lečenje malarije, a onda i za lečenje nekih autoimunih bolesti kao što je lupus eritematodes. Međutim, kažem, to je ta prva studija i pokazuje se da možda to i nije prava terapija. Druga terapija koja je najviše istraživana je onaj remdesivir, koji se koristi opet kod ovih autoimunih bolesti. Tu već imamo podeljene studije. Neke studije kažu da ima uspeha, neke studije kažu da nema uspeha. Postoji jedna studija gde zajedno sa remdesivirom se daju još dva leka. Po njoj to ima. Ima neko poboljšanje, ima efekta. Međutim, nažalost, vreme koje smo mi imali za koronavirusa, to je neka 3-4 meseca, je jako kratko vreme. Kliničke studije u proseku traju 2 godine. To je bilo istraživanje na živo, u stvari. Pa jeste. Znate kako? Situacija nas je naterala da pronađemo efikasan lek, tako da, nažalost, nisu mogli drugačije. Mogli smo da žurimo. Ali evo, mi imamo ovu statistiku koju možemo ispratiti svakoga dana, podaci po državama, što se tiče i broja zaraženih i broja preminulih i broj izlečenih od koronavirusa. I negde ti paralele od onih koji su zaraženi, koji su preminuli, koji su ozdravili se, jako razlikuju ti brojevi. I da li će po tome moći se uraditi neka studija šta je korišćeno gde, zato što negde imamo da je 7.500 u Nemačkoj, 7.569 je preminulih, ali je 145.600 izlečenih od koronavirusa. Dok, na primjer, u Švedskoj, to jutro sam pomenula baš,
imamo situaciju, samo da pogledam, da ne pogrešim, 3.225 preminulih, a 4.971 ozdravili. Dakle, to je vrlo blizu broj. Da li to ima veze sa lečenjem? Znate kako, ti podaci koji se objavljuju su onako, ajde da kažemo, veoma nesigurni. Zašto? Zato što svaka država testira određen broj ljudi. Ima različite kriterijume za testiranje pacijenata. Neke države ne testiraju čak ni one pacijente koji dođu bolesni, pa ih vrate kući u neki karantin. Neke države testiraju sve koji hoće. I vi trenutno podatke o smrtnosti i broju zaista zaraženih ljudi ne možete da dobijete. To nisu jednostavno validni podaci. Pravi podaci će, ja mislim, stići za nekih možda godinu dana, kada se maltene svi ljudi na svetu testiraju da li su preležali koronavirus, znači to će biti sa onim testom na antitela, ne ovim PCR testom što su mi radili do sada, nego testom na antitela koji će pokazati da li ste vi preležali koronavirus ili ne. Ali to suštinski nema neke posebne veze u broju preminulih i broju ozdravljenih. Ima. Ali zašto? Zašto ima? Zato što mi gledamo procente. Znači, recimo, imate... Kako vi možete da dokažete da li je smrtnost 1, 2, 3, 5 ili 10%? Tako što znate koliko je zaraženih, a onda iz njega izvlačite postotke zdravih, to jest oni koji su ozdravili, i postotke oni koji su umrli. Ali pošto vi ne testirate sve, kad bi mi uzeli, recimo u Srbiji, istestirali 7 miliona ljudi i rekli preminulo je toliko, ozdravilo je toliko, to bi bilo jasno. Ali mi nismo istestirali sve. Verovatno hoćemo, ali u nekom roku od godinu dana. Tako da kažem, ti podaci su trenutno veoma nesigurni, pogotovo kad ih upoređujemo po državama. Jer svaka država, kao što sam rekao, imala je svoje neke načine, svoje kriterijume, i to jednostavno u ovom trenutku je lep podatak da ga mi vidimo, ali nama u medicini ne govori mnogo. Pravi podaci će doći za godinu dana, ne samo što se tiče smrtnosti, nego što se tiče i terapije. Do tada ćemo mi uspeti da saznamo koja terapija radi. Ono što smo počeli na početku da pričamo, to su matične ćelije. Znamo da je sigurna, za razliku od svih ostalih terapija koje imaju nekada žene. Ali mi nemamo dostupa to. Imamo, to smo, ja mislim da smo pričali prošli put, ukoliko postoji lekar koji bi hteo da primeni matične ćelije na pacijentu, znači teško bolio pacijent ili neki koji je indikovan za respirator, postoji mogućnost da putem BioSafe fondacije dobije matične ćelije. Otprilike neke dve nedelje su potrebne da se matične ćelije proizvedu, jer one moraju da se umnože i da se dostave iz laboratorije. Ta situacija nije u zemljama gde postoji javna banka. Oni imaju odmah. Dve nedelje je mnogo... Dva sata je mnogo u kritičnim trenucima, kamoli dve nedelje, posebno kod nekog ko treba da... Međutim, to treba planirati. Znači, ukoliko bi neki od naših lekara se odlučili za tu terapiju, mi bismo mogli to da... Ali mi smo govorili o kompatibilnosti, dakle da ne može baš sve. Jeste, ali kompatibilnost u ovom slučaju je dobra zato što dajemo mezenhimalne matične ćelije gde nema potrebe za ispitivanjem kompatibilnosti. Znači, ne mora da se radi HLA tipizacija, može da ih primi bilo ko. Zato su javne banke dobre, zato što vi uzmete to tkivo, obradite i onda možete da date bilo kome. Jeste. I to će, mislim, priča o terapiji virusa će biti aktuelna sve dok ne dođe vakcina. Znači, vakcina je jedina prava terapija ovog virusa, da vi, kao i za sve ostale virusne bolesti, napravite vakcinu, čovek stekne imunitet, sad pokazat će se da li je taj imunitet trajan ili određen. A doktore, da li ćemo mi sad u nekom narednom periodu s tim da korona je nekako protutnjala, napravila potpuni haos, shvatili smo možda i neke prioritete, pogotovo u zdravstvu, da li će se sada pitanje matičnih ćelija, njihovo skladište, njihovo uzimanje negde ponovo pokrenuti u Srbiji kao ozbiljnija stvar, jer vidimo da je to jedno od najbezazlenijih, ako tako mogu reći, mera lečenja, s tim da nema nikakve kontraindikacije? Ne samo u Srbiji. U celom svetu mi imamo podatke, sarađujemo sa najvećim praktično sajtom na svetu za matične ćelije koji se bavi temom matičnih ćelija, to je Parents Guide to Cord Blood Foundation. I njihovi podaci govore da u svim zemljama, oni imaju podatke iz preko 100 zemalja u svetu, da je
povećano praktično interesovanje porodica koje trebaju da dobiju prinovu. Da sada žele da ostave svoje. Da žele da ostave matične ćelije. Naravno, ne samo zbog koronavirusa, nego zato što može da... Jeste, može da pomogne. Kažu vek virusa, to jest. Dobro, sad ima dosta virusa, ali kažem opet, matični ćelija treba ostaviti ne zbog koronavirusa samo, jer one mogu da pomažu kod velikog broja bolesti, od leukemija, anemija, preko autizma, cerebralne paralize. I negdje se sve više proširuje taj spisak stvari koje one zapravo mogu da pomognu. Doktore, pričat ćemo mi i tekako tek o ovoj temi s tim da je važno negde edukovati prvo nas same da bi mi znali o čemu govorimo i onda da znamo i sami da presudimo i da u trenucima kada možemo sačuvamo te matične ćelije to zapravo i uradimo. Hvala najlepše. Hvala vam.